Srđan Gaming. Danas ću da vam kažem zašto ne trebate da koristite autosub. Pa imam mnogo razloga, ali vjerovatno neko što sad vi gledate od vas ovo koristi i bolje vam je odmah uzmite, napravite klip, napravite drugi kanal, sve to, počnite lepo sve iz početka, bit će teško, ali napravite klip da se svi subuju tamo, a vama da se subuju. Evo ovako, znači kad koristite autosub, da nisam to pokušavao i ne želim da pokušam. Kad koristite autosub, mogućnost je da vam, ovo će biti inače kratak klip, ali mogućnost je da vam izbriše kanal, da vam nećete imati uopšte pregleda, imat ćete samo lažne subscribere, onda nećete imati ništa i samo ćete imati te lažne subscribere. Znači, nemojte klikati, nemojte uopšte klikati na to da zvoni, nemojte ulaziti ako ne želite da vam izbriše se kanal, da imate lažne subove, izbrišat će vam se komentare, znači sve će vam nestati osim tih lažnih subova, onda ćete morati svi, nećete čak ni moći, morat ćete da pravite novi YouTube kanal, ko što sam ja pravio. Mislim, ja nisam pravio za autosub, nije mi niko, nego napravio sam ga ovako preko kompjutera, bilo je teže, ali napravio sam ga, uspio sam ga, lepo sam ga namestio, ja mislim da sam ubacio sliku. Sad još samo trebam da prebacim adresu ili e-mail da prebacim tu na telefon i onda mogu lagano početi snimam, dam bratu drugom da i on snimaju, imate u deskripciji na kanalu sve. Da, i sad možete me zapratiti na Twitteru, Instagramu, Facebook stranici, običnom Facebooku ako želite. Radit ćemo uskoro i Relix Prank i ne počnemo. Mislim, ne počnemo, nego to ćemo onako da radimo. Ako imate neke nove ideje, stavite dole, biće u deskripciji Instagram, Facebook, privatni Facebook, Instagram i Twitter, možda još nešto, možda radimo što ja imam sve na svom telefonu, tako, radit ćemo možda neki unboxing drugog telefona, to je to. Možda snimim. Želite ljuti na kratkoj pauzi, možda bude svima i s bratom ako hoćete, pa tako da.